Poslednja reč tehnologije, Air Condition 2001. Uzeti kanap komada 1, zaleđenu flašu vode, vezati omču oko vrata, povući jako, i ima mesta još za jednu flašu ako je jako toplo. Sve to okačiti ispred uključenog ventilatora koji se vrti i air condition je tu. U slučaju da voda kaplje, pošto se kondenzuje, možete slobodno staviti tigaj, kao boj se. Polupani. Možete staviti bebeću kadu. Tako air condition radi. Kako je hladno. Super. Eto, to je to. Italijani su zanemeli.